Šta govore ljudi koji imaju šta da kažu? Dobar dan, dobro nam došli. Počinju naša dva sata i hajde da vidimo kako stoje stvari. Šta nas brine? A šta nas raduje? Kako se hrane osobe s tom bolešću? Priče o umetnosti i o nauci. Vreme za sportske vesti. O svetu i životu. Tako stoje stvari. Radnim danima od 10 do 12. Na prvom. Žitina šarenica narednog vikenda u Beogradu. Subota, 14. oktobar, Skupština grada, početak u 9.05. Nedelja, muzej 25. maj, početak takođe u 9.05. Očekuju vas brojni umetnici i zanimljivi sagovornici. Pričamo i pevamo o Beogradu u susret Danu oslobođenja. Dobrodošli! Uz NIS agrokarticu za garantovan poklon. Odaberi telefon uz nove Telenor pakete i uživaj u neograničenim razgovorima, dopisivanju i preko 20 GB interneta za omiljene aplikacije. Telenor, razlika je u mreži. Tempo akcija, sve za negu i lepotu. Nivea dezodoransi i gelovi za tuširanje, već od 25% popusta. Libres, 169,99. Šampon Elsev, 274,99. Tempo, uvek u akciji. U ovom kolu Loto premija iznosi 2.750.000 evra. Igrajte Loto, nikad se ne zna. Sveže iz Ideja mesare. Potražite super ponudu mesa. Bogata ponuda u više od 190 mesara širom Srbije. Pileći batak i karabatak Vindija 249,99. Pileći file Vindija 499,99. Ideja, isplati se. Jedna od velikih srpskih tragedija. Jedna od velikih pobeda. Dokumentarni film Srbi na krfu. 100 godina od albanske Golgote. DVD izdanje u produkciji PGP RTS-a. U ovom kolu dobitak Bingo 34 iznosi preko 10 miliona dinara. Sanjajte i dalje i igrajte Bingo. Ko igra, taj dobija. 49. Beogradske muzičke svečanosti. Pijanista Aleksandar Sinčuk. Ulaznica u prodaji na blagajni Kolarca. Dobrodošli na Bemus. Domaćinska ponuda po još nižim cenama. Plazma keks 299,99. Dobro sendvič kolutići 64,99. Čipsi više vrsta 72,99. Dis, platit ćeš manje. Kokoška ima mnogo dobrih strana, ali Carnex za vas bira samo najbolje. Batak i belo meso i pravi selection kokoši u paštetu od čistog mesa, bez konzervansa, bez aditiva i bez veštačkih boja. Jedina koja sadrži batak i belo meso. Carnex selection kokošija pašteta. Biram najbolje. Otvorite Maxi riznicu sireva. Razmazite svoja čula raskošnim ukusima sireva Austrije, Nemačke, Holandije i Francuske. Izdvajamo za vas francuske sireve Saint-Nectaire i Tom de Savoy, Cantalet, Comte i Raclette. Probajte nove arome i nesvakidašnje kombinacije ukusa. Dobre, nije blok motora. E taj osjećaj. Krediti Erste banke za refinansiranje dugovanja. Veliko rasterećenje za vas i vaš budžet. Ima još jedna stvar. Hoćete i dodatni keš? Pokrenimo našu decu. Akvaviva pokreće akciju uvođenja svakodnevnih vežbi u osnovne škole. Podržite i vi aktivni život naše dece. Kupovinom Akvavive zajedno se borimo da svaki školski dan bude aktivan. Osmislili smo nove modele vežbi za još zabavnije i kreativnije vežbanje. Više informacija potražite na web stranici akvaviva.rs. Nova akcija u Tempu, za mnom! Šećer kilogram, 74,90. Keks Noblice, 250 grama, 89. Pelene Pampers, 2349. Tempo, uvek u akciji! Ovo je Neda. Bravo! Neda svira frulu najbolje na Balkanu. Za nju, radost ima boju muzike. Osim muzike, Neda voli još i proleće, čokoladu, pse. Ali, Neda ne voli kraj. Kaže da je to samo nešto što stavljaju u filmove. Nedo, nemoj da staješ! Inspirisani Nedom, odlučili smo da zaustavimo vreme. Odaberi dve omiljene aplikacije i uživaj u njima. Uz Telenor Prepaid.
Telenor, razlika je u mreži. Stiže novo osveženjce. Ima i limunada. Pa ima. Novi ukus, limunada. Hello, služi da se druži. Noblice, noblice, siđite sa police. Ajte sa mnom domu momu da delimo tu aromu. Noblice, noblice, oblekao oblice. Apsolutno super ste. Stare dobre noblice. Apsolutno super ste. Uštedi uz Maxi pčelicu. Jafa 300 grama, 149. Instant kafa 200 grama, 399. Sok pomoranđa litar, 114,99. Vaš Maxi. Opet. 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 Hej ti, šoko frik, dođi pleši šoko bic. Svaki bonbon mega fan i posebno samotan. Hej ti, šoko... Kinder šoko bons, ukus nikad nije bio zabavniji. Uz NIS agrokarticu za garantovan poklon. Ovo je najskuplja šunka na svetu koja na svetskom tržištu doseže cenu i do 1500 evra po komadu. Šunka se proizvodi od autohtone španske rase svinja, pata negra, koja živi na slobodi i hrani se onim što zatekne u šumi. Poslednja tri meseca svinje jedu samo žireve i ispašu i pojedu oko 700 kg žira u ova tri meseca, da bi uvećali 40% svoje težine. Kvadratura kruga, subota u 18:30 na prvom programu RTS-a. Fruje izmislio Deta. Deset najlepših narodnih pesama. Nedeljom u 17 časova na prvom programu